Dobro veče, poštovani gledaoci. Ja sam Goran Sultanović, a ovo je emisija Veče, vino i pijanino, u kojem u goste dovodim neke svoje drugare, poznanike i prijatelje, za koje duboko mislim da su svojim radom i kvalitetom svoga rada ostavili traga u vremenu u kome živimo. Moj večerašnji gost je jedan redak tip, koji je po vokaciji slikar, ali čovek koji je napisao preko 43 naslova, koji su vrlo čitani, prevedeni na nekoliko jezika evropskih, čovek koji je snimio nekoliko dokumentarnih filmova, čovek po čijim su se pričama, romanima snimali neki filmovi, čovek koji je svašta radio u životu, ja ne sam da nabrajam zato što ću nešto preskočiti, elem da vas ne držim dalje u neizvesnosti, moj večerašnji gost je moj idol, Momo Kapor. Momo, veliko ti hvala što si pronašao vremena i pristao da dođeš kod mene u emisiju. Živeo ti meni. Slušaj, zentovao sam. Kanim se već jedno 5-6 meseci da te pozovem i rekao šta će biti ako me odbije. Međutim, kada sam te video na Čuburi, skupili smo se jedno veče, ne znam šta smo slavili, sliku, otvaranje izložbe slika našeg drugara Libera Markonija, pristao si stopa. Hvala ti veliko. Kaži mi, kako si uspeo? Stvarno neverovatno. Ja te poznajem. Ti mene znaš nekih 20-ak, 25 godina. Ja tebe znam mnogo duže. Jer mi je trebalo mnogo vremena da doprem do tebe. Ali znajući kako si živeo, kako si uspeo da sve to u životu uradiš? Pa, o tome ćemo posle, nego malo su nam predugo naveštali svetlo. Da. I ti si rekao da bi trebalo naći dublera. Da, da, da. To se dogodilo pokojnom Paji Vujsiću. Čuvena priča. On je bio u filmu Zdravka Velimirovića nekom i već je bio poznat glumac i stariji čovek. I onda mu je Zdravile rekao, mi moramo da vam nađemo dublera, da mere na vama svetlo. Ne kao na meni sada. Sad sam stariji nego što je Paja bio. I kaže, jel imate nekog sličnog vama? Kaže, Paja, imam jednog Gileta, kaže, pljunuti ja. Kaže, pa dovedite ga da vam bude dublar. Paja odne i dovede Gileta. Gile je stvarno samo veći od Paje. Još veći. Još veći. I u hijerarhiji pijanaca on je Paji šef. Paja je za njega klinac. I oni sede i piju vino. I Zdravko viče Velimirović, dubler Pavla Vujsića na objekat. A Gile kaže, ajde sine Pajo, mrzi me da idem. I Paja sedne i opet na njemu mere svetlo. Kao pripravnik moraju da posluša. Prema tome ja bi morao da imam dublera. Dobro, sledeći put. Dva dublera, jednog dublera koji će da pije vino i jednog dublera koji će da nameštaju svetlo. A se tiče tvojeg pitanja, suviše lepo da bi ga hvalio odgovorom. Ne, ali stvarno, znam da si čovek od mladih dana hedonista, svuda te je bilo, i među lepim ženama, i među bohemima, i među kafancima, i onda kada ovako čovek krene da čačka, kaže, pa si napisati 30 i nešto, 34 naslova. Neverovatno. Pa znaš, ja sedim na jednom splavu, neću da kažem na kom, na Savi, i prolaze brodovi pored, čamci razne. I sada kad je uključen motor, onda ljudi govore jače na brodu, ali ne znaju da se to čuje na obali. I jedan prolazi i kaže, pogle ovoga, kaže, stalno sedi, kada on ikad piše. A ja upravo u tom trenutku pišem, gledam u vodu i smišljam, obavljam najvažniji deo posla, da mi se dogodi. Pred radnjem. Da. A jednostavno, mislim, bohemija je, reč izašla iz mode odavno, izgubila svaki smisao i vezana je za kraj 19. veka, kada su pisci, pesnici, pripovedači nisu imali stanove, pa su u kafanama sedeli i pisali. Naravno, tu se i pilo. Ali
Tin Ujević, jedan od proslavljenih boema koji je pobegao iz Hrvatske i krio se u Skadarliji. On je stalno bio sa čašom vina i sa tašnom jednom ogromnom, ali on je uspeo da prevede gotovo 19 knjiga u traganju za izgubljenim vremenom Marcela Prusta, čitavog Volta Vitmena, i da napiše još 20 zbirki poezije koja je kristalna, jasna, remek dela. Kod nas boemi, obično oni koji pristignu iz unutrašnjosti, prvim vozom pronađu odmah Skadarliju i uzmu od boemije, uzmu samo taj deo šešira, šalova i pića na veresiju. A ovaj drugi deo zaborave. Punih je grad, urliču svoje stihove, guraju prstu, čorbu poznatim piscima u klubu. Književnike. Ne možeš da se naljutiš na njih, jer prolaze jedan period puberteta književnog. Stiriće se. Jel ti misliš da danas postoje boemi ili je to stil života koji je izumrao? Pa ima jedan jedini boem. Koga ti znaš? Koga ja znam. Koji je zaista autentičan. To je Jaša Grobarov. Jaša Grobarov je dosledan užasno. On pije, koliko ja znam, 40 godina. 40 godina on pije. Ali on i funkcioniše, on i piše. I te knjige izlaze. Da nije ništa napisao, da je samo rekao čuvenu sentencu koja mi je najdraža, zaustavite planetu, hoću da siđem. A Matija Bećković mi kaže Aca Sekulić, isto boem, pisac čuvene pesme Majstori, majstori. I kaže i drugi Jaše Grobarova. I kaže mi Matija, kaže, jel znaš da su Jaša Grobarov i ovaj Aca Sekulić masoni? Ja kažem, otkud ti ta ideja? Kaže, malo viđam ih, kaže, u ekspres restoranu jedu sutlijaš i to sa šampitom. Tu mora da stoji neko iza, kaže. Moma Kapor imao tu sreću ili nesreću, ne znam kako to, da odraste s jednom generacijom ljudi za koji sada, valjda mi pripadamo kulturi toj, tek kada izgubimo stvari i naučimo da ih cenimo. Danas, znajući da mi dolaziš u goste, pa sam tako celo prepodne, nisam izlazio iz kuće i vrtljajući, Bože, kada se samo setim nekih imena s kojima si ti imao to zadovoljstvo i čast da sediš za stolom, da piješ, da vodiš prepirke danima od, ne znam, Zuke Džumhura, pomenuo si Paju Vujsića, Zorana Radmilovića, evo Jaša Grobarov koji je jedini živ. Jedini živ i drži se, završ. Danas kada razmisliš o tim svojim mladim danima, ali imaš jedan fenomen neverovatan. Mi smo onda to sve gledali iz prikrajka dok nas niste primili tu i tamo za stolove. Ti si bio vrlo viđen gost u lepom društvu lepih beogradskih dama, jer salona nije bilo, mislim, to se zvalo. Bila su dva, tri lažna. Lažna, ali si isto vreme znao da odsediš i kod, ne znam, Zmajka i u Brodarskoj kasini sa istim, kako se to kaže, uvažavanjem. Hoću da ti kažem da mi pripadamo jučerašnjem svetu po vokaciji. I da je iščezao tip beogradske kafane koju si pomenuo. To je tipična balkanska kafana sa olajisanim patosom, bubnjarom koja se loži pilotinom i čiji čunkovi idu skroz po sali. Onda ima stakleni kavez, jedan kao kiosk, u njemu je jedna debela gospođa koja je za kasom, ona ima kasu. Pritišće i okrene, zvoncav jedan zvuk, a pored kase je crni bakelitni telefon i kasica mala, gde se stavi 2 ili 5 dinara, zavisi od perioda, žeton u kasnije vreme. I kad se neko javi, onda pritisneš. I ona ti nikad ne da tih 5 dinara. I onda samo pitaš ima li neko 5 dinara. Dakle, tu je Šuber. I ima jedna divna priča. Šta je kafana za Beograđane?
jedno društvo sedi svaki dan u Zori. Zora je najstarija kafana beogradska, pretvorena sad u kazino Eldorado, po kome se zove i moj roman. I Šuber je onaj prozor koji vodi iz kafane u kuhinju. Što kažu, slušali smo Šuberta. Jedno društvo sedi tu godinama i kad god jedu musaku, onda jedan kaže iz društva, kaže, ma nije to ništa, kako moja žena pravi musaku, to je čuda. Kako jedno njima dosadi, kažu jednog dana, ajde donesi tu musaku u subotu. I on zaista donese u subotu musaku, servira im Tasa Panić, šef. Probaju, ma kaže, odlična je musaka, ali nešto joj fali. Šta joj fali, ne znaju. Kaže jedan, daj, vrati iz tanjira u đuveč. Vrate musaku, kaže, idi provuci je kroz Šuber. Kad su je provukli kroz Šuber, kažu, alal vera, stvarno je sjajna. Naime, gradovi kao što su Atina ili Rim imaju trgove i tu je civilizacija rođena trga, demokratija, susreti, pesnici, političari, to je svet koji se sreće na trgu jer je klima takva. A u Srbiji, gde je klima dosta surova, to je kafana. U kafanama se kuju zavere, tu se pronalazi ljubav, novac, tu se jede, tu se ogovara, tu se piše, tu se izdaju listovi, čak jedna sto, jedna redakcija. Kafana je najdemokratičnije mesto. I ko ulazi u kafanu mora biti čista srca i čiste savesti. Sme da poruči piće i da bude prihvaćeno. Sme da dobije piće od nekoga. Ne može čovek da ulazi u kafanu, mada sam i to video, sa dva do tri telohranitelja. U novine. Koji sede za drugim stolom, da. Dakle, kafana je jedan test svakodnevni, jedna sloboda mišljenja. Ona je suština Beograda. I ovo novo vreme je, neću da ga ogovaram jer ga možda ne shvatam, uništilo tip stare beogradske kafane. Napravit ćemo pauzu, nastavit ćemo priču o kafanama. Žive. Žive ti meni. Poštovani gledalci, doveo sam u goste retkog čoveka, momu Kapora, i pričamo svemu i svačemu uz čašu vina. Došli smo do, na samom početku, a o čemu bi drugo nego o kafanama. Momo, pričajući tu priču o ljudima i kafanama Beograda, danas više nema kafana, ili ih ima jako malo onakvi kao što su izgledali. Ali nije kafana bila samo mesto gde su ti neki ljudi koji su pili na recku i kafana mi je bila centar života, nego i za neke mlađe generacije je bila kafana mesto i obrazovanje. Nisam imao gde da sretnem, ne znam, tebe, Libera, Markonija, sim u kafani. Ili u Kaleniću, ili u Taboru. U neka kasna vremena, kada su svi klinci u sedam išli na spavanje, a privilegovani ostajali do 9:30, jer su 11 većina kafana bile zatvarane. Svaka kafana beogradska imala je svog usmenog književnika. To je jedna čudna pojava koja ne postoji u svetu. Jer u svetu ne postoji način da neko ko izađe iz kuće u 11 prepodne i uputi se u grad, zna u kojoj će kafani zateći koga i šta će taj pritom da pije i da jede. To mi ovde još uvek znamo donekle. Ranije smo znali više. I postojao je uvek usmeni književnik. To je jedan stariji čovek u pohabanom grombi kaputu, posivalom od kiša, snegova i vetrova na ramenima, sa šeširom, koji obično nekad nije skidao, koji je pušio dravu ili ibar, jer su ga posjećali na francuski guloaz, jer je proveo neko vreme u Francuskoj. Čovjek koji je fantastično pripovedao i govorio. Imao je ogromno iskustvo, a nikada ništa nije napisao.
Zbog toga smo ih zvali usmenim književnicima. Oni jednostavno svojim govorom, načinom, svojim iskustvom, gomilom anegdota, citata, znanja, oplemenjivao ljude koji su kasnije to zapisivali i postajali pisci. Oni su, ti ljudi su ponekad govorili fantastično. Naprimjer, Suki Jašević, pokojni snimatelj. U Šumatovcu on je imao tirade o čemu hoćeš, o violinama i laku iz Kremone, o psihijatriji, o astrologiji, o čemu, o politici. I ponekad smo htjeli da ih snimimo, da sačuvamo nešto od toga. I čim postavimo magnetofon, oni se potpuno ukoče. Da, i ta priča više nije. I ta priča više umire na naše oči. Dakle, oni su godinama imali svoj sto, dolazili prvi, sa drhtavim rukama ujutru i pili prvo piće. Kaže jedan da je imao kravatu, pa je zaveže za jednu ruku i onda na u drugu šal piće. Dakle, da mu se ne treza i posle toga su ok. I ja sam, mogu da kažem slobodno, najviše naučio od takvih ljudi. Kasnije sve što sam napisao bila je bedna replika njihovog zanosnog govora koji je počinjao u podne, a završavao se nekada iza ponoći, jer se niko nije micao od stola. Da, ali u vreme tvoje mladosti, kafane su jako rano zatvorene u Beogradu. Da. 11 sati piće, privilegovani mogu da ostati. Zapravo 11 sati se zatvara kuhinja, a piće može do 12. I postojalo je par kafana, Zmajko, Brodarska kasina, kasnije Lasta, pa onda... Tabor se zaboravio. Tabor je jedini, preko puta, pitao sam te pre neki dan kad je slušen Tabor. Da, Tabor je na Kalenićevoj pijaci radio celom zbog seljaka koji su dolazili na pijacu, pa su morali negdje da se sklone. Pa je to bilo mesto gdje su seljaci spavali na vrećama krompira ili pasulja, a u isto vreme otmen svet u frakovima posle koncerta i večera je na nekim otmenim mestima dolazio i dame sa golim leđima za šank da jedu kiselu čorbu. Otprilike isto kao što je bilo u parijskim halama koje sam zatekao na mestu gdje je otvoren Bobur. Na tom mestu gdje su parijske hale, gdje su mesari donosili ribari, povrtlari svoje proizvode, a to su kupovali pred jutro i po noći restorateri, bifeđije i kafeđije. I tu je napravljen sada Bobur, čudesna mašinerija 21. vek. I ja sam išao na otvaranje. Jedan taksista, Francuz, pravi, ima francusku kapu i guloazu uglusana. Prime u taksi, ja kažem, a Bobur, misije. On počne da vozi i kaže, je samo to dopada, vam se dopada Bobur? Ja kažem, fantastičan, divan. A on zaustavi pljunu, kaže, napolje. Ja kažem, koliko sam dužan, kaže, no, rien, ništa. I nastavi. Jer Pariz se teško oprašta od svojih kultnih mesta. Ali Beograd se vrlo lako, Beograd lako se oprosti od svojih kafana. Kao da ih ima 2000. Da. Evo sada, taj jedan deo gde si ti čitav život, igram slučaja, tvoj život je vezan za Čuburu i taj deo Beograda, ispod Kalenićeve pijace, Ruše Gradić Peyton, da bi napravili lepši, još stariji. Skadaliju su pretvorili, ne znam, to mi liči na Disneyland otprilike. I kako ti kao savremenik jednog Beograda koga više nema i tih oaza duha, da ne postoje recimo ni jedna, srušili su 300 duvana gdje je sedeo Tinujević, da bi napravili jedan parking već 20 godina i montažnu skalameriju. Neverovatno. Istini za volju, to nisu bila remek dela arhitektonska, to su bile straćare. Kao što ni Beograd nije remek delo arhitektonsko, ruku na srce, ali njegova vrednost su ljudi. Njegova vrednost su ljudi i oni su tim mestima, ti ljudi poklanjali izvestan smisao, romantiku, mitologiju. Sada masovno se uništavaju i posljednje kafane. Mogu se na prste izbrojati preostale. I stupaju mjestu kafići od stakla, čelika, nerđajućeg,
fosforescentnog, fluorescentnog osvetljenja, gde se kafa pije u jednom srku stojeći, za razliku od kafana u kojima se kafa dugo pila po određenom ritualu. Iz džezve koju ti donesu. Iz džezve, takozvani komplet sa ratlukom i još lozovača jedna ili rakica ujutru. Dakle, ovo se pije s nogu, muzika je preglasna i ona služi zbog toga da se ne bi razgovaralo, jer se nema o čemu govoriti. Svako stoji sam, ispija svoju kafu, jedno vreme gleda kroz izlog, a onda odlazi. To je kraj jučerašnjeg sveta, kraj jedne civilizacije. Protiv toga je nemoguće boriti se, nemoguće je zaštititi. Recimo taj divni na čuburi Peyton, koga je napravio Ranko Radović, po ljudskoj meri od drveta, mali lavirint radnica koji je imao svoju dušu, njemu preti uništenje, to će ja pometu i da naprave garažu. I sad tu čovjek ne može ništa da uradi. To je jednostavno novo vreme ide i guta. I možda je to novo vreme ima neka mesta gde duhovnost se začinje, ali mi to ne znamo. Ne bih nisam, mogao nisam da tvrdim siguran, da ne. Volao bih da si u pravu, ali šta hoću da ti kažem? Nije me sramota, zapravo jeste me sramota, ali rekao sam ti malo pre. Tamo negde s početka 60-ih, kada je Momo Kapor bio lep, zgodan i visok. I pa, nisam nikad bio. Gde se pričalo Momi Kaporu, čovjek koji je počeo da vodi neke emisije televizijske. Jel, svuda te je bilo. Mi ljubomorni klinci koji smo stasavali, neko je u kafani izjavio pri pomeni tvoga imena da je Moma Kapor Karl May Beograda, aludirajući da si ti došao u Beograd sa 9 godina i da si jako brzo počeo da pišeš i otkrivaš i usmenim predanjima pričaš o nekim mestima Beograda. I ja sam, sad ti priznajem, strašno mi se to dopalo i taj izraz sam koristio dugo vremena. Međutim, hoću da ti kažem, pored svega što si uradio u životu, nisam kompetentan da to komentarišem, ali ne znam, postoje stvari koje obožavam. Obožavam zelenu čoju Montenegra, obožavam portret Mike Antića koji si napravio u 3 dana kada sam ga upoznao 80. godine u Portorožu. Moram da ti kažem da ti se divim zato što si sa takvom lakoćom jedini čovek koga znam da se bavi Beogradom sa toliko ljubavi i ti si postao hroničar Beograda, što mislim da je veliko priznanje. Ovde ima jedan problem, jedan smešan slučaj sa mnom. Naime, ja sam napisao roman Ada, o Adi Ciganu, jedan humoristički roman, dosta debeo, koji se preštampavao mnogo puta. Gde sam opisao događaje sa brodom, jednim vampir, ampirkom, i o svemu šta se događalo na tom brodu i oko njega, i na obalama, i o kafanama. I sada, donedavno sam slušao, ovako, pritajim se kao ne slušam, u sidrištu sedim, a dvojica pričaju, jedan kaže, ma idi bre, Moma Kapor, došao iz Sarajeva i on meni da piše Ada. Pa ja sam rođen na Čukarici. Ćale me vodio na Savu, ej, na leđima sam preplivavao sa njim. I onda piše. Naime, oni smatraju da ako su rođeni, da su oni trebali da napišu. Samo nisu. Samo slučajno nisu. Postoji jedan sindrom rođenog Beograđanina, o kome valja malo razgovarati. Tipovi potpuno beznačajni, koji ništa nisu uradili za svoj grad. Imaju čuvanu rečenicu i priča, ja sam bre grizao ovaj asfalt, pazi, on je grizao ovaj asfalt, figura. Ja sam rođeni Beograđan. To ne postoji nigde na svetu, da ovde postoji rečenica, recimo. Pazi, on je došao iz Obrenovca i dobio stan, a ja rođeni Beograđanin još kod Keve stanujem, gušim se. U Njujorku čovek kupio oblakoder, u Bronxu. Kaže, gospodine, kad ste vi došli u New York? Kaže, pre godinu dana. Odakle? Kaže, sa Kosova, Šipter.
Kaže, i ovo ste kupili? Pa lalma vera, pa vi ste genije. Da, mi imamo, bio je gazda gost. Vi ste genije. I pričali smo o tom fenomenu rođenih Beograđana. Ja inače... Rođeni Beograđani to ističu kao da trebaju da dobiju penziju zato što su rođeni. Mada ništa nisu učinili, često i ne rade ništa. Jer Beograd nisu pravili rođeni Beograđani. Rođeni Beograđani, ako su rođeni pre rata, rođeni su 39. u gradu koji je imao 260.000 stanovnika. Ako pak njihov otac rođen u Beogradu, što je retkost, deda. A deda je rođen u Kasabi koja je imala 50.000 stanovnika. Koja nije imala tramvaj. Da, ali mi smo, kada se pokrenu takve priče... To nije isti grad koji ima 2 miliona. Da, ali govoreći, tu se misli na ljude kojima je, a takvi ljudi postoje, priznaćeš i sam, kojima je ovaj grad na ovaj ili onaj način dao sve, a oni dan danas ne vole ovaj grad. To normalno, dovoljno je. Gomila nekog sveta, poput tebe, poput šta znam, Danila Kiša, poput nekih ljudi koji su... došli u ovaj grad i mnogo uradili za grad da bi se saznalo za Beograd. Ne, ima ta vrsta o kojoj ti govoriš, ti si potpuno u pravu. Dovoljno je peti se ne liftom, nego peške u soliter, pa videti ponjave sa cipelama ispred vrata. Da vidiš da su to tipovi koji se nisu aklimatizirali u ovom gradu, koji su stranci, koji su doneli svoj divlji element. Ali, hoću da ti kažem da su Beograd pravili došljaci i da je to kvalitet Beograda. Jeste, zato što je u nekim normalnim uslovima Beograd imao tu privilegiju da bira najbolje. Jeste, ali također, iako je neko došao sa strane, on je rodio sebi Beograđan. Pazi, otac nije iz Beograda, ali su deca Beograđani. Šta ćemo tu da radimo? Vidimo ovo. Evo ovako, ja ti predlažem, zamolio bi te, da ne pominjemo sve divne ličnosti koje su... Jeste, preskočit ćemo nekog potpuno slučajno. Da pročitamo jednu moju kratku priču. Jeste, to si mi rekao, ali ja sam pozajmio naočare i lepo mi stoje gleda se tamo. Slušaj, hoću o tom Beogradu, o tim kafanama Beograda. Malo pre smo rekli da se tačno znalo vreme kada je gospodin, o kome ti pišeš, prolazio kroz određene delove Beograda, odnosno kroz bašte i kafane, nudeći ušećireno voće. Generacija Beograđana još ga pamti, Šangaj ili Šangajac. I evo jedne priče Mome Kapora iz zbirke pripovedaka koje je posvetio uglavnom Beogradu i nekim ljudima Beograda i ispunio predivnim svojim crtežima. Moma kaže ovako. Sa njegovog poslužavnika, prekrivenog belim salvetom, širili su se mirisi orijenta. Bademi, orasnice, ušećereno grožđe, susam, glazirane kruške. Polazio je od malog Pariza, obilazio Manjež, zonu Zamfirovu, zadržavao se u složnoj braći i nastavljao kroz malu Maderu do Madere, a onda kada ne bi sve prodao, stigao čak do Kosova, Boke, Tri grozda, Grmeča i Prozora. Bio je cenjen i uvažen kao posljednji trgovac starog kova, čija je čitava radnja mogla da stane na dlan leve ruke. Poznavao je sve noćne ptice i bio svedok mnogih ljubavi. Video je i kako se one završavaju i kako se devojčice pretvaraju u ugojene matrone, iznad mešanog mesa na žaru. Kako rastu njihova gili-gili deca i ponavljaju sudbine svojih roditelja. Kada je napustio svoju pokretnu trgovinu, više se niko nije sećao noći u kojima nas još uvek nije bilo sramota da se držimo za ruke. Sjajno, sa tvojim glasom to izgleda mnogo bolje. Mislim, ti si napravio si Rada Đurečin i Miša i dan danas igraju tvoj 011 kao kabare. I prosto, o ovakve priče, evo sad mi je, onako, puštam slike, malo se ljudi seća Šangaja i sličnih tipova koji su nekad predstavljali, živeli. Bio je jedna ličnost, da mu posvetimo jedan trenutak. Jedan starac, grof,
Zvali smo ga Grof. Bio je mršav kao ptica, poguren u tamnom sakou, izlizanom i u geštraft pantalonama, sa lakovanim cipelama koje su se raspadale, šešir je imao i nosio je ogromnu tašnu. On je bio čitavog života kelner po beogradskim barovima i navikao je da po noći ne spava nego po danu. I on se budio oko 8 i u 9 je obilazio beogradske kafane. Svi su ga pozdravljali, dobroveče gospodine Grofe. A on je išao i uzimao ostatke jela iz tanjira za svoga psa. Rekao je, vama to ne treba, hoćete mi dozvoliti za moga psa. Polupojedene vešalice, džulbastije i ove razne stvari. Pakovo je, i kad je umro, utvrdilo se da nije imao psa. Njegova senka još uvijek luta po noćima beogradskim, kroz kafane, tiho kao duh, on prolazi i nosi to iščezlo vreme. Momo, ti si generacija koja je odrastala uz masti i leba. Ali si isto tako generacija koja je za ono vreme prva zakoračila u takozvani svet, koji je 50. godina nama bio strašno dalek, jer se nije tako lako izlazilo iz zemlje. I ono što je meni uvijek bilo fascinantno, slušajući te priče kada ste se vraćali iz sveta, kako ste vi prvu čašu viskija i prvu čašu šampanjca prihvatali kao da ste odrastali na viskiju i šampanjcu, elem, taj balkanski šarm i drskost da ne priznate, a mi smo se tresli, to za nas bilo ono kao, ceo svet si obišao. Gradovi sveta poput Njujorka, Londona, Pariza su tebi, išao si istom lakoćem kao na Adu, malte ne. Kako to jedan čovjek sa ovih prostora, jedan Sarajlija, koji je postao Beograđanin po ubeđenju, osvaja svet sa tom lakoćom postojanja? Kad reče piće, dođem ja prvi put u Njujork. I znam engleski nekoliko rečenica iz filmova i iz šlagera, ali ne znam gde da ih udenem. Znam Just Walking in the Rain, ali nema kiše. Znam I love you, I need you, I want you, ali nema osobe. I na aerodromu Kennedy, dok sam čekao prijatelja da me pokupi, a on zaboravio, zakasnio, ja za šankom sastavim svoju prvu rečenicu i zaradim besplatno piće. Ona je glasila, sir, please, double bloody Mary without tomato. On kaže... Samo vodka. On kaže, man, kuća časti, ovo nisam čuo. I meni lov. I meni piće. Da sam tražio sam Bloody Mary koja se pravi od tomato džusa i od votke, duplu, ali bez tomata. Znači, prva rečenica je uspela. Već treći dan, a tih godina je 70-ih, ulazio u modu jedno čudno piće u Njujorku, špricer. Oni su otkrili špricer. Tek 70-ih. Kao aperitiv su bili špricer. Ali je opet trebalo sastaviti u džinu rečenicu. Ja kažem, on mi naspe vino i sodu, a ja kažem, sir, please, špricer, without lemon, without ice, and without straw, jer su ga služili sa limunom, ledom i slamkom. Strašno. Strašno, uvreda za špricer. I tako malo pomalo ja savladam taj engleski bez muke, zanimljivo. Svi jezici se uče bez muke, sem ruskog. Ruski je sa mukom učen. Mi smo generacije koja je učila... Učila ruski. Ruski... Evo sada, Rusi vladaju svetom. Da, ali ta lakoća ponašanja, verovatno je to, ja sam gledam... Kad reče da sam generacija odrastala sa hlebom i mašću. Možda ne znaš, ali ja sam najponosniji na čuveni Kaporov zakon. O hlebu namazano mašću posutom alevom paprikom, koji u 99,7% slučajeva, kada se ispusti, pada na namazanu stranu.
to sam ponosan. Što si ti ovaj tvorac tog zakona. Ali, sada, malo pre si pomenuo kako rođeni Beograđani Čukaričani svojataju adu. Ja moram priznati, ja sad provodim od 365 dana, 200 dana na brodu, pošto imam brod i obožavam reku, ali ja sam reku otkrio tek tamo krajem 70-ih, da more Beograđana, pogotovo mi gore sa Krsta i Čubura, nismo silazili na vodu. Jedna od tvojih velikih ljubavi je reka Sava i jeste. Mene je na Savu prvi odveo Zuko Džunkor. Neka mu je laka zemlja. To je bilo epohalno za mene i za moj život. Mi smo imali jedan čamac koji je vozio Sabo, čovjek bez noge, jedan profesor. I on je krmanio, a mi smo veslali oko Ade Ciganlije. Tad nije bilo nasilja. Moralo čamci da se... Pošto smo sedeli jedan pored drugog, svako na po jednom veslu. Posle izvesnog vremena ja osjetim iz znoja šta je Zuko pio prethodne noći. Kažem, Zuko, bio si na prijemu nekom. On kaže, otko znaš? Rekao, mirišeš na viski. Viski je tad bio skup. Ono, viski isparava iz njega. I tako smo mi pravili planove da dignemo eksplozivom nasip kad je počeo da se izgradi. Jer je svet pohrlio na Adu, a Zuko je mene stalno prekorevao što pišemo o Adi i o splavovima na kojima smo bili, jer onda tamo nagrne svet. I jednog dana ja pročitam ujutru u novinama da se pojavio bakcil ili bakter, ne znam, infektivne žutice u Savi, u Politici je objavljeno. Ja odem na Savu u 11 da se nađem sa Zukom, ujutru pročitam novina. Zuka dolazi, skida se i skače u vodu. Ja kriknem, Zuko, nemoj, bakcil je infektivne žutice. On kaže, to je vest koju sam ja pustio u novine, da ove budale odu sa splavova. Dao sam bocu vinjaka slagaču, još se novine slagale, nije bilo... Nije bilo kompjutera. On je pustio vest u novine da bi mogao sam da se kupa. Stvarno, Sava prazna, nigde nikoga. Jel odlaziš sada na Savu? Da, odlazim. Još uvijek? Pa svako jutro kad se probudim, pijem kafu i gledam pisaću mašinu, jer ja kucam još uvijek na staroj pisaćoj mašini sa dva prsta. Pomislim, da li je to nekom potrebno što bi ja napisao tog dana? I kad utvrdim da nije egzaktno, spakujem se i odem na Savu. Sednem na brod, plovim, negde me zovnu na splav, na riblju čorbu, negde na palačinke, negde na vino. Ne pecam, jer su pecaroši introvertirane osobe. Volim da sedim i da gledam u vodu. Sava nas uči velikoj skromnosti. Ona je tekla pre nas, teče dok je gledamo i teći će i kad nas više ne bude. Ne znam da li će biti lepša ili ružnija, zagađenija ili manje zagađena. Ali ovo je vreme kada je ona savršeno čista, jer ne radi ništa od industrije, hvala Bogu. Da, ali ima tehnologije donela milion flaša koji plove plastičnih i kesa. A to neko šalje poruke u Crno more. Misliš da je to taj slučaj? A kaži mi kako gledaš na ove moderna dostignuća ovog veka, ove klince sa gliserima i onim, kako se zove, onim skuterima. To je strašno. Meni sada taj potez između Ade i Ade Međizila kog Knez Mihajlova s proleća kad krenu ekskurzije. Slušaj, to je apsolutno strašno, jer on kad vozi to čudo od 350 konja, dovoljno je da se okrene da kaže nešto ribi koja je pored njega, i da u tom trenutku pređe 200 metara. U tom trenutku dogleda. I da te unesreći. A što je zanimljivo, ti ljudi sa mnogo oktana, gde kazaljka ovako pokazuje trošenje benzina, oni ne vole da se voze po sredini reke ili negde gore, iznad Ade Međice. Oni vole da prođu pored splavova da se vidi njihova moć. Kad prođu pored splavova, ispadaju burići,
Ljulja se, piće, prosipaju se riblje čorbe. Kad rekao riblja čorba, ispričat ću ti jednu priču o ribljoj čorbi u vreme kad je bila inflacija i ova sva čuda, beda, pa je Beograd pohrlio da peca ribu na reci i ušla u modu i riblja čorba. I kod Ise Baksuza na splavu se pekla riblja čorba i izašao on na glas kao najbolja riblja čorba na Savi, pa pohrlio Beograd da proba tu čuvenu čorbu, a oni je po danu kuvaju na obali. Zapavali vatru kazan i leže mamurni onako i pijuckaju, malo dolaze sebi. A tu naiđe neki gile, lopov sa čukarice, čuveni lopov. On je ukrao u samoposluzi na čukarici ukrao budilnik i stavio ga ispod francuske kape. I kad je došao do kasirke, budilnik zazvoni. Ona ga pogleda zapaljeno, on kaže, sestro, koje mi uvo zvoni? E, on je negde ukrao svinjsku glavu, gile, i doneo kod ovih koji kuvaju riblju čorbu za uveče. I Isa Baksuz voli uvo, odlomi uvo, ali uvo žilavo. I on kaže, daj da ga dokuvam i svinjsko uvo spusti u čorbu. Kuvalo se, oni se napili, zaboravili na uvo. Uveče došao otmen svet, čuvena straćara, riblju čorbu, molim vas, donose riblju čorbu. Kad jedna gospođa kriknu, šta je našla ono uvo što je Isa Baksuz ubacio u podne? Šta je ovo? Dolazi kelner, kaže, ste vi kelner? Kaže, ne, ja sam brodski stolar, gospođa. Kaže, zovite šefa, šef spava, on je pijan. Probudite ga, dolazi šef. Šta je ovo? Kaže, uvo. Čije uvo? Kaže, svinjsko uvo. Pa otkud svinjsko uvo u čorbi? On kaže, gospođe u poverenju. To nam je DB doneo, oni tako nas prisluškuju. Napravit ću još jednu pauzu. Živimo. Momo, ne znam, Foliranti su 5 izdanja imali. Prevođen si na poljski. Ti si najčitaniji pisac ovaj novijeg doba. To je masovni pad ukusa. Jel' tako? Da. Ali kaži ti meni ovaj, za poboljšanje ukusa, da li planiraš da ovaj, neke od ovih tvojih priča, koje će tek nastati ako Bog da, da posvetiš nekim tipovima i ljudima sa kojima si drugovao i u bojemskom životu i na Savi. Odlično pitanje. Upravo je izašao moj roman Eldorado u izdanju Večernjih novosti u 30.000 primjeraka, ogroman tiraž. I ta knjiga je posvećena. Moram da citiram posvet. Doktoru Paolu Valentiju. 1947-2004. Čoveku koji je voleo Srbe i u čijoj je prijateljskoj kući u Ženolijevu u Švajcarskoj počelo pisanje ove smešne knjige. Paolo Valenti je čuveni lekar švajcarski, Italijan poreklom, kardiolog koji je spasao moj život, bez toga ne bi bilo te knjige. On je lečio i mene, i Dobricu Ćosića, i Rajka Petrova Noga. I sam mu svi zahvalni, a otišao je u najboljim godinama pre nas. Ja sam mu posvetio tu knjigu jer je po njegovoj želji sahranjen u Beogradu. I mi odlazimo na njegov grob ponekad, popušimo cigaru, a on nije voleo da pušimo. I eto, to je knjiga koju sam posvetio njemu. A više neću pisati velike knjige, ani male. Bavit ću se slikarstvom, jer sam ja, po kako me predstavljaju često, po profesiji akademski slikar i naivni pisac. Jer za pisca nisam učio. Da. A ko je učio za pisca? Čehov bio lekar,
Lavo Nikolajević, to ostaje bio grof. Svi ovi što su učili za pisanje, nikad ništa nisu za pisanje. Da, grof po zanimanju. Da, ti si posljednje vreme se baš onako, to valjda iskajavaš grehe, što si uglavnom se bavio crtežima, i to na sjajan način, a zadnjih godina si se zatvorio u studiju i slikaš. Da. Bližimo se kraju ovog našeg druženja koje je meni proletelo i strašno mi je žao što vrlo si vešto, otimaš se, brate, ja te pitam jedno, ti ko onaj napijac... Sve sam ti rekao. Pa jesi, ali si sve rekao nekako, ja kažem, onaj prolazi, kaže, uzmite kupus, kaže, pa šta će mi bre kupus, kaže, pa lepi za sarmu, kaže, ja kad jedem sarmu, ja skidam kupus. Da, ali, naterao si me... Kad reče pijaca, svi krompiri, ako si primetio, su iz Ivanjice. Da. Ja kažem, odakle krompir, kaže iz Ivanjice. Rekao, daj ličnu kartu. Čovjek mi izvadi ličnu kartu, stvarno iz Ivanjice. Inače, se obično iz Gornjeg Milanovca. Pa to po onom tvom zakonu, Kaporovom zakonu za leba i masti. Da. Pozajmio sam ove naočare i ovo je jedina knjiga koja postoji na svetu. Jedina. Koja ne može da se kupi. I naterao si me da uz velike muke, kako se kaže ovo, girlandama. Girlanda. Da pročitam ovaj, pošto se Nova godina bliži, neumitno. Ajde, lepo je za rastanak da pročitaš. Neumitno. Hoću da kažem da moje priče, kad ih ti pročitaš, dobiju na nekom sazvučiju. A još ako bude neki lepi fascination. Ne znam, Sergij, da li je učio to u školi. Ili je bio bolestan. Ali sve jedno. Jedna od priča mog i vašeg večerašnjeg gosta, ja bih volao da jedan dan postanem šarmantan kao Momo Kapor, ali to se ne uči. Sad im se čovjek rađa. Ne bi se ja zezao. Se zove Jelka. I gospodin Kapor kaže ovako. U januaru nailazim na bačene novogodišnje jelke. Leže pred kapijama polomljenih grana, sa pokojom zaboravljenom napuklom ukrasom, što tajanstveno svetluca među crnim vrećima đubreta. A samo pre 20 dana išli smo na pijacu da kupimo našu jelku. Birali smo je dugo i pažljivo među posečenom šumom. Okretali je sa svih strana, širili je grane, merili visinu. Odakle je ova jelka? Sa Romanije. U granama još uvek zavijaju vuči urlici crvenih stijena. A ova sa Tare. Ukus mećeve i katuna, šum ledenih potoka. Ova je sa Zlatibora, još je živa, ni stablo i kaplju lepljive, teške suze smole. Neka je sa srećom, rekao je Brkajlija, koji je posekao. Nosili smo ponosno jelku kroz grad, vukli u stepenice i postavili na počasno mesto u sobi. Kitili smo je kuglama i srebrnim girlandama. Da objasnimo, to su one trake. Nisam znao što su girlande. Palili sveću u njenu čast, nazdravljali joj. Polagali poklone pod njeno granje, hvalili se njenom lepotom pred gostima, divili se njenom stasu, milovali, dodirivali, mirisali, obožavali je. I mada je nova godina prošla, bilo nam je žao da se rastajemo od tog čudesnog drveta. Onda je naglo počela da se suši. Venula je na naše oči. Najpre smo poskidali ukrase, ona se branila, bodući nas u dlanove sasušenim iglicama, koje više nisu bile nežno zelene, već žuto, smeđe i oštre, gotovo pakosne. Ko imao peć, iscepao bi jelku i založio je. Izgorela je dostojanstvo, okićena je na poslednji put sobstvenim iskrama. Ko nije imao peć, izbacio je onaku oglodanu i ogoljenu pred kuću, da je odnesu đubretari. Ne govorite mi samo o ljubavi. O njoj sve znam. Momo, protekao mi ovaj sat vremena. Još jedan put, stvarno, veliko ti hvala što si pristao i došao da popiješ sa mnom čašu vina. Poštovani gledalci, bila je ova emisija Veče, vino i pijanino. I moj vaš gost, čovek koji je rastao sa Beogradom, koji sve zna o Beogradu, čovjek koji je napisao mnogo knjiga o ovom gradu, čovjek koji je napravio mnogo lepih crteža, koji će napraviti mnogo lepih slika i nadam se da neće odustati od svog hobija
po kome je nadaleko čuveno poznat, prevođen po čitavom svetu. Nadam se da ste otkrili kako razmišlja Momo Kapor. Prijatno. Laku noć.